Čujemo se, Biljana, dobro jutro i tebi i svim našim gledaocima sa Trga pirotskih ratnika koji je od juče pa sve do petka, dakle do sutra, u znaku ženskog kreativnog preduzetništva i stvaralaštva. Mnogobrojne rukotvorine izložene su ovde i privukle su veliku pažnju Piroćanaca. Sa mnom ovog jutra su dve od ukupno 30 preduzetnica koje su izložile svoje radove na tradicionalnom, sada već festivalu ženskog stvaralaštva povodom 8. marta, Maja Ćirić i Valentina Manč. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Hvala. Majo, šta ste sve izložili na ovom festivalu? Na ovom festivalu smo izložili čili i izjeda, znači, rukotvorina. Valentina, ono što se tiče vašeg štanda, i on privlači veliku pažnju, takođe su tu neki motivi tradicije, ali nešto drugačije nego što... Nešto drugačije jeste, grnčarija jeste tradicija našeg grada, međutim, sadašnja grnčarija koju sam izložila jeste u znaku prestojećeg sutrašnjeg praznika 8. marta, pa je u znaku različitih oblika saksija, kutica ukrasnih, cipelica, raznobojnih boja koje su vrlo nežne i sami ćete primetiti. Kada sada govorimo o vašem radu, Majo, koliko dugo vi radite ove minijaturne pirotske ćilime i ove druge figure? Ja se već time bavim 12 godina, a 8 godina kako sam aktivno baš u tom poslu i moji proizvodi najčešće kupuju za poklon nekome. Da. Valentina, vi radite grnčariju, pretpostavljam, već duži niz godina, ali ovakvu vrstu, kao što ste rekli sada, specijalno povodom ovog 8. marta, kako ste zapravo došli na ideju da spojite tradiciju sa svakim praznikom? Pretpostavljam da imate posebne motive koje radite i pred neke druge praznike. Jeste. Uvek se nađu motivi koji su prilagođeni nekom prazniku ili nekom događaju, tako da grnčarijom, to je naš porodični posao koji se bavimo više od dve decenije. Ovom prilikom, kao što i sami vidite, to su neki nežni motivi kako bi privukli pažnju povodom praznika, naravno. Jel može da se živi danas od ovakvog načina rada, da kažemo, od ženskog kreativnog preduzetništva? Majo, kakva su vaše iskustva? Pa moje iskustva su, znači, ulaganja su velika, znači, ali sve što uradim ja to prodam, znači. Jer većinom prodajem u muzejskoj prodavnici. S njima se rađujem i zahvalna sam im. Da, Valentina, kada govorimo o grnčariji? I tu su takođe dosta velika ulaganja, pogotovo što se to peče sve na struji, pa tako da su nam računi povisoki, ali dobro, trudimo se i borimo se da opstanemo. Dosta ulaganja, dosta truda i rada, evo sada ste rekli, sve to se peče, koristite za to danas, u današnje vreme, i struju. Koliko vremena treba da nastane, evo, recimo, jedna ovakva figura kao što je ova vaza saksija? Pa proces je vrlo dugotrajan, najpre od jednog parčeta, komada zemlje da napravite jednu ovu korpu je zaista dugotrajan. Najpre se ta zemlja pripremi, zatim se napravi, modeluje se, dakle, onda ide na sušenje, pa onda pečenje, pa da bi se stiglo da se ispeče, znači moramo da pripremimo celu peć, ne možemo za jedan ili dva komada da pustimo u pogon peć, nego treba da se to nakupi i tako, pa za jedno, recimo, nedelju dana mogu da se spreme veći broj proizvoda, ne samo ova korpa. Da. Majo, kada govorimo o ovim minijaturnim, da kažemo, pirotskim ćilimima, koliko vremena je potrebno da se istka jedan ovakav proizvod? Evo, odmah imamo. Jedan ovakav proizvod potrebno je 8 sata, znači, ili jedan dan. Precizno grade. Da. Samo 2 sata su potrebno da bi se napisala ova slova. Evo, ovo je primer jednog od radova koje Maja radi. Valentina, koliko vam znači organizovanje ovakvih festivala kada, da kažemo, na otvorenom prostoru možete da predstavite sve ono što radite stalno? Svakako da znači, i predsednica udruženja Marija Penčić je jedina koja nam omogućava da mi možemo na ovakav način, znači, da izložimo napolju naše proizvode. Uz to, tu se i družimo, razmenjujemo iskustva, krademo jedni od drugih kreativne ideje, kakvi bi bili kreativci ako nešto ne ukrademo. Dakle, samo je ona zdrava konkurencija u pitanju ovde. Da.
Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, hvala uspešan rad vam želim. Dakle, hvala. Ovogodišnji festival ženskog stvaralaštva povodom 8. marta traje do sutra, znači sutra na Dan žena, svi oni koji do sada nisu kupili poklon svojoj lepšoj polovini ili dragim osobama, mogu to da učine i sutra do 19 sati ovde na Trgu pirotskih ratnika.